Kao delotvorno umirujuće sredstvo pred spavanje, doktor Nestorović preporučuje i vino, smirivanje daha. Da bi čovek bio zdrav, produktivan, zadovoljan i uspešan, pre svega je važno da ima zdrav san. Iako znamo da je najzdraviji san onaj koji započne pre ponoći, često smo u obavezama koje nas udaljavaju od ovog ideala. Međutim, profesor dr. Branimir Nestorović upozorava da je san izuzetno važan i da njegov izostanak može da ukazuje na veoma ozbiljne zdravstvene probleme. Nekad ćete čuti da je logika dnevnog odmaranja sledeća. Ako si psihički umoran, oporavit ćeš se fizičkim umaranjem. Međutim, ako si fizički umoran, može da pomogne samo fizički odmor. Zato nekako najlogičnije je mentalno se zaposliti i umoriti se, zatim treba da usledi fizički zamor koji će pomoći da se psiha odmori i na kraju odspavati kako biste se potpuno resetovali. Ovog starog recepta neki se pridržavaju, ali retki, a profesor Nestorović kaže da u stvari najviše spavaju oni koji su najmanje aktivni, koji ne rade ništa i samo leže. Ipak to ne znači da su oni i najzdraviji. Koliko je čovjek zdrav, ljudi ispituju na različite načine, od kondicionih i fizičkih vežbi preko analize krvne slike do sposobnosti meditacije, a profesor Nestorović tvrdi da nedostatak sna može da ukaže na neke zdravstvene probleme. Poznato je da ljudi koji ne sanjaju obično pate od ozbiljnih psihičkih problema, a poslednjih godina je ustanovljeno da pati od fizičkih problema. On podsjeća da je loš san uvod u ozbiljnije zapaljenske bolesti, među kojima naglašava dijabetes, gojaznost, nervne probleme, kardiovaskularne bolesti, pa čak i karcinom. Doktor tvrdi da spavanje nije toliko potrebno našem telu koliko našem mozgu. Činjenica je da nakon kvalitetnog sna sve poslove mnogo brže i efikasnije završavamo i zato on savjetuje da ne započinjemo umorni poslove ili učenje, već da na njih prionemo tek nakon dobrog sna. Recepti za miran san. Da bi san bio miran, ne treba piti hlade napitke pred spavanje, već naprotiv, nešto toplo. Kao delotvorno mirujuće sredstvo pred spavanje, dr. Nestorović preporučuje vino, smirivanje daha, pa čak i sve popularnije joga disanje. Pre svega, savjetuje da se pred spavanje ne razmišlja o teškim temama. Ako ništa od toga ne upali, možda inhalacija lavandom i tablete melatonina hoće.